Dobrodošli na domaći recept i net. Za vas ćemo danas pripremati ove mekane, slane kiflice sa sirom. I evo postupka kako mi to radimo. Za početak nam treba 3 dl mlijeka, 40 g kvasca, koje ćemo potopiti u toplo mlijeko. Dodat ćemo šećer. I ovo ćemo sada ostaviti da kvasac odradi. Evo, kvasac nam je narastao. Sada ćemo mi pristupiti pripremanju testa. Stavit ćemo oko 600 g brašna. Dodat ćemo kvasac. Dodat ćemo jedno jaje. Dodat ćemo 1/4 margarina. ...250 g sitnog sira. I sad ćemo to promešati. Dodat ćemo 1 dl vode i so. Opet ćemo promiješati. Pa ćemo umesiti testo. Dodat ćemo još malo brašna. I nastaviti mješanje. Sada ćemo ga samo malo pouljiti i ostaviti da odstoji. Pokrićemo ga krpom i ostaviti nekih pola sata da odstoji. Evo, naše testo je naraslo. Sada ćemo ga istresti na sto.
Sada ćemo naše testo podeliti na nekoliko jufkica. Sad, zavisno koliko velike kifle želite da pravite, na toliko jufkica i podelite. Ja ću to podeliti na 4 dela. Sada ćemo svaku oblikovati u lopticu. Ovu poslednju ćemo oblikovati i odmah razvlačiti. Sada ćemo iseći. Možete da isečete na koliko god delova želite. Svaku kiflicu umotati. Malo ovako rastegnite. I slagati u pouljenu terciju. Isti postupak ćemo ponoviti sa ostale tri jufkice. Sada ćemo da umutimo jedno žumance sa malo soli i ulja i sa time ćemo premazati naše kiflice.
Ovako ćemo sada kiflice ostaviti da kisnu jedno 20 minuta i posle ćemo ih staviti da se peku na 200 stepeni.